Od davnina, kažu, ne zna Delija šta je Golija. Ova rečenica najbolje kazuje koliko su oštre zime na toj planini. Niske temperature i snijeg samo što nisu, a jedna starica u dotrajaloj oronuloj kući strahuje. Njen dom se svakodnevno obrušava, a jedva sastavlja kraj sa krajem. Kilometrima daleko od grada, u planinskim bespućima na Goliji, živi ova krepka starica. Sama, bez igde ikoga. Odlučili smo da je posetimo i bar malo ulepšamo dan, jer svaki gost njoj je drag. Zoran, jeste dobro? Zoran. Jeste, Zoran. Srce moje, pa vidiš kako bi. Jeste dobro? Nisam, boli me leđa, kičma i stomak. Kaže, teško je kada nema kome da se požali. Teško je kada nema sa kim da podeli ni svoje muke i tugu. Kičma se iskrivila. E, muka moja, ja moram da imam tablete obavezno. A u čega da kupim? Ova garež koja je u crno obojila zidove jedine sobe i sve što ima, najmanji je problem. Ona svakodnevno strepi, kuća se polako urušava. Njoj je potreban novi krov nad glavom. Nema ništa i bilo je tu WC pa srušilo se. A ovo je pušnica i nema ništa. Ništa ne. Ne treba već samo da me leći zgodno u krevet i da ne mislim kada će da mi prokapli. Kako je nas koji se bavimo medijima i kulturom? Godina je brzo prošla. Ovaj radio jedini joj je prozor u svet. Televiziju nije u prilici da prati, a volela bi. Ne radi televizor. Ne radi mi televizija, Zorane. Jo, da vidite šta ima novo u Pazaru. Evo, šta ima u Pazaru, ja ne mogu da vode. I da nema komšija i dobrih ljudi koji ovde nekad navrate, Kaja bi se družila samo sa planinskim zverima koje često prolaze pored njene kuće. Jel vas strah da spavate ovde? Jes bre, kako mi je strah? Ja cijelu noć, mene svetlo gori. Šta vama treba? Meni treba samo Zorane da imam malu sobicu i samo jedan krevet i špore, drugome ne treba. Osećaj napuštenosti i samoće mora da je nešto užasno, zapitao se čuveni Gete. Ova namučena žena najbolje bi mu odgovorila.